Video. E, zvoni mi juče telefon, nepoznat neki broj, Jarko vratno zovu za tezgu, volim kada je nepoznat broj. Javim se ja i jedan fini ženski glas kaže, zovem vas iz autosalona, imamo akciju novih vozila do 20.000 evra, plus, pa je sada, besplatno dovoženje auta na kućnu adresu, da li ste zainteresovani? Znaš, kad sam izašao na terasu da pogledam, da vidim gde sam se ja to probudio. Ja očekivao da vidim švajcarske Alpe sa sve Milka ljubičasnim kravama. I Ženevu kako se izležava u kotlini. Ipak je prizor bio drugačiji. Video sam ono automobile, sive solitere i ono načičkane ove, plastične kese oko kontejnera. Aha, rekao, dobro, ipak sam se probudio u Srbiji. Ja rekao, gospođo, pogrešili ste pozivni. Plus 381 je pozivni za Srbiju, ne za Švajcarsku. Rekao, a čekajte, što ga vi dovozite? Koja je to akcija? Kao, vi dovozite automobil. Šta je to, nije u voznom stanju? Nov automobil, pa ga dovozite. Kaže ona, ne gospodine, mi ga vozimo i dovozimo ispred vaših vrata. To je naš mali znak pažnje. Aha, znači ja odem kod vas u salon, izaberem auto, vratim se taksijem da bi vas dočekao kad dođete. I verovatno još moram da vas vratim nazad na posao, jel da? Rekao, kako se to meni isplati? Kaže nam, gospodine, se vi sprdate sa nama. Ja rekao, gospođo, vi ste prvi počeli. Zovete me da me pitate ili mi treba nov auto od 20.000 evra. Što vi normalni? Ja verujem da je vama menadžment negde sa zapada. I da vi morate da radite kako vam se kaže. Ali taj menadžment pojma nema da su takve metode kod nas neprimenjive. Pa nama je mnogo za kablovskog operatera mesečno da dajemo 30 evra. I to nam dolaze na vrata, njihovi predstavnici mole te, ubeđuju te da uzmeš klečem ispred vrata, pa ti daju 5, 6, 7 meseci besplatno, samo nekako da uzmeš, samo nekako da se zakačiš. A ne da mi dovezu auto 2020. godište. Pa zašto je meni novo auto? Meni je novo auto 2010. 2015. do 4.000 evra. Ja to kad priuštim, pa meni je to ko novo. To je slično kao sa ženama. Ne mora da bude najnovija. Samo da je drugačija, znaš, to ti je skoro ko novo. Jer suština je u samoj promeni. Mislim, kad uzmeš polovan auto, tu baš ima dosta promena. Moraš da promeniš sve. Sve potrošne delove. Ulje, verovatno i tapacirung, osim ako ti nije problem da gledaš krv na prednjem sedištu. Kaže, vozila baba do pijace. A nema meni da pričaš. Ovo da su vozili Bonnie i Clyde do banke, ono. E, nego to sa babom i pijacom. Što me to izluđuje, jer skoro svi to koriste kad prodaju nekog polovnjaka. Ispada da u toj Nemačkoj ima 90 miliona baba. I ko zna koliko pijaca, ali ne vjerujem da svi idu baš na istu pijacu. A kad mi kažu, auto je ko čaša, meni odmah u glavi da su ga razbijali ispred kafane, ono. Ili ono, iz te čaše svi su pili. Nekako fair poređenje bi bilo da kažu, auto je olupina koju civilizovan zapadni čovek ne želi da vozi. To je iskreno. Znaš, kako niko ne napravi iskren oglas, znaš, kad prodaje nešto. Tipa, prodaje se šleper, vozio samo Turčin do prve velike krivine i zaštitne ograde. Kamion izuzetno jak, PS, pogledati zaštitnu ogradu na 86. kilometru. Ovako stoji. Ili, ne znam, BMW taj nije vozio samo ko je žurio na voz. Kao i njegovu prvu vlasnicu. Pa to se nije bitno. Ili, napredaj Mercedes, S klasa. Bio je A klasa, onda sam s njim uletao u S krivinu. Nema više poštenih ljudi, u tome je stvar. Ima ona narodna mudrost o kolima. Prvi vlasnik vozi, drugi vozi i popravlja, a treći samo popravlja. Samo to mora da se dopuni. I četvrti, i peti, i ostali popravljaju isto. Jer realno, ko je vidio automobil sa samo tri vlasnika? Pa šta smo mi, Amerika? Pa nema me zezati.
A i ono Tolstoja, znaš, je potpuno primenljivo. Znaš kada kaže Tolstoj? Sve srećne porodice liče jedne na drugu, a svaka nesrećna je nesrećna na svoj način. Ja mislim da je on u stvari napisao metaforu o kolima. Svi novi automobili liče jedni na druge, a svaki polovan je neispravan na svoj način. Tu ima neke draže, moram da priznam. Jer ti kad uzmeš novi polovan automobil, pa to je misterija. Dok ti otkriješ šta mu sve fali, dok ispitaš sve skrivene mane i dok ti sve otkriješ i popraviš, tu prođe 3-4 godine, vreme je da ga polovo prodaješ. Ali ne, ti ga ne prodaješ. Jer, zašto? Sad znam šta vozim. To je ta čuvana rečenica. Voziš kršinu, majmunčino. Ali nekako si vezan. Mislim, ne bukvalno, jer pojas ne radi. Nego emotivno si vezan za njega. A sa novim kolima, prosto nema tog šmeka. Otključaš na dugme, sedneš i voziš. Pa gde je tu zadovoljstvo? Dobiješ samo ono što si platio. Klasična kapitalistička fora. A nema ni psiholoških igrica kad kupuješ novo auto. Znaš da ćete možda zezati oko cene, ali to je to. Nema nikakvih iznenađenja. Sve radi, sve funkcioniše, sve po planu. Kod polovnjaka ti moraš da proceniš čoveka, da pratiš govor tela, mimiku, da shvatiš šta ti sve nije rekao i automatski da izračunaš u glavi dodatne troškove koje ćeš imati. A novo auto može da kupi svaka budala. Dobro, ne baš svaka, ali svaka budala s parama. A pošto ja nisam od tih, mislim sa parama, naravno da sam ostao u domenu polovnog. Ljudi, počinjem uskoro, a? Izvinite, ja sam se zapričao. E, ali, teo sam još da vam ispričam, ja sam kupio jedan polovan auto, što sam tu imao situaciju, ali ću vam pričati sljedeći put, pošto sam se već zapričao. Da, ajde, pa sutra snimamo ponovo šta, pa ću vam onda ispričati, ajde. E, šta sam rekao da ću vam pričam ono prošli put? E, da, kako sam kupio polovni auto, da. Išao sam da kupim auto na autoplac, normalno. I polovnjak, naravno, pa pričao sam, da. I gledao ja preko neta, ono, kad se, znaš, kako se otprilike kreću cene. Malo moraš da iščitaš na netu karakteristike nekih auta koji te zanimaju. Znaš, ipak, da odeš na taj autoplac, ono, sa nekim znanjem. Jer tamo su mahiri, ako tu dođeš zelen, nepripremljen, svašta te oni mogu ubediti tamo. Bukvalno mi je drugar kupio auto bez dva točka na autoplacu. Kaže, ali rekli su mi ovi prodavci da je to dileja model, to se tako prodaje. Rekao, ne druže, oni su za tebe rekli da si dileja model, znaš. I u pravu si, takvima kao ti, stvarno se tako prodaje. Drugi drugar, uvalio mu auto bez servosistema. Otišao kao prosečno građan, vratio se ko Švarcneger. Desni biceps vidno jače. Ono, ko kod tenisera i kod pubertetlija, ali nebitno. Jarko, šta je bilo? Kaže on, ma daj, pusti. Kaže, ima mnogo više levih krivina kad se vraćaš. Uglavnom, tražio sam neki puntić. A, znaš, da malo troši, često sam na putu, idem na te turnejice. I kontam, izdvojio 3,5-4.000 evra za kupovinu. Pa, toliko mi mogla sestra iz Beča dati, šta sad? I nađem jedan, ej, ko čaša. Vozila ga babu u Italiji, tako kaže ovaj. I to za vreme karantina, što znači da ga skoro nije ni vozila. Auto zategnut, ko praćka? Kilometraža prava. Ne, nije vraćana, stvarno. Šta, kako znam? Pa ako bi već neko vraćao kilometražu, ne bi vraćao na 300.000 kilometara. Uglavnom, dobro izgleda auto. Kaže prodavac, 1.500 evra i pljune u ruku.
Sad to malo zbog korone baš nije bilo u redu, ali 1500 stego sam rekao. Rekao, čoveče, ovo je više od duplo manje nego što sam ja računao. Auto nov, 2012. godište. Ja kažem prodavcu, vidi druže, ajde da preskočemo igrice. Ja ću da ga kupim, ali da mi iskreno kaže šta mu sve fali i zašto je tako jeftin. Oje će, bre, kune, u decu se kune da je auto skroz ispravan. Rekao, vidi ovako, ajmo kod majstora, kaže on, ajde. Rekao, vidi, ako majstor nađe neku veliku grešku, spuštaš za još 300 evra, jer si me lagao. Kaže on, dogovoreno. A ako, ako je sve stvarno kao što sam rekao, kaže on meni, onda mi ti plaćaš 300 dodatnih evra. Rekao, može, pljuno i ja u ruku. Mi kod majstora, ovaj pregleda, ćuti, obilazi, kaže on na kraju, ovo je odličan auto. Sve što ima. Preko neverovatno. Dam pare čoveku, dam mu i onih 300 evra, ode on srećan, ja srećan, em mi nije mnogo para i sa tih 300 evra, em sam dobio dobar auto. Pita mene, majstor, kad je ovaj otišao, koliko si ti platio ovo? Pa rekao, ono, 1500 ili 300, rekao, 1800 evra. Kaže on, tu nešto ne valja. Rekao, čekaj bre, nemoj sada da mi dižeš pritisak. Sam lepo dovezao kod tebe da vidiš jel sve valja i ti kažeš valja i sad kad sam dao pare, kad je čovek otišao, ti menjaš mišljenje. Kaže, ne, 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 to, ne, to, ne, to, ne, to. Kaže, dobar je on kao auto, nego nešto mi kaže tu smrdi. Ma rekao, da te nije ova piksla iz radionica, mogu bi da isprazniš. Ne s***i, kaže on. Nego daj, kaže, mi to da proverimo. Znaš kako kaže naš narod, od viska glava ne boli. Jer kod viška, kaže on, ne. Vadi čovek visak i kreće da šeta oko auta. Kaže, aha, evo ga vuče ka gepeku. Rekao, šta vuče sunce ti tvoje? Rekao, vukrite da Bog da. Kaže, tu se nešto desilo. Kaže, tu u gepeku se nešto desilo. Ma rekao, to te vuče ona pljoska što ti viriš džepa. Kaže, ne, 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 ne. Kaže, tiho, tiho, tiho. Kaže, aha, punto, jel? Italija, mafija. Lice s ožiljkom, kum, 1, 2, 3, ubistvo. U gepeku se, kaže, desilo ubistvo. I satano iz moje radionice, kreće da se dere. Rekao, alo bre, Kluzo! Šta ti je, kakva mafija, kakav kum? Bem ti mafiju ako vozi punta. Ali on nestaje, on zove Šegrta. Danilo dolazi brzo, kaže, saš videt. Danilo u slobodno vreme ima onu, kaže, kako zove, bioenergiju. U slobodno vreme. Odmah će on sve to osetiti. Ja rekao, jesam ja došao kod Milana Tarota ili kod automehaničara? Vadi ovaj mali, neki čudan uređaj, ko onaj Geigerov brojar, znaš, ono što se čuje. Ide oko auta, ide ono, a iz radionice, piči muzika, žare i goci. Podvikuje blago meni, ko sestra kad brata ženi. Ovaj Šegrt ide, leluja, počeo da izvrće oči. Počeo da ispušta neke zvuke đavolskim glasom i govori, prekini, prekini, rekao, šta se dešava čoveče? On, prekini, rekao, alo bre, druže, šta je, šta ja prekinem? Kaže on, prekini, gasi radio, te žare i goci, ne mogu da se koncentrišem. Rekao, šta radite, ljudi? I on tu očita nešto, kaže, ovde je neka duša koja se nije skrasila. Nemoj bolje ovo da voziš, kaže, idi peške kad ti kažem. E, rekao, nemojte, rekao, bre, mene da zajebavate. Mene ste našli, hoćete da kupite ovaj auto od mene za manje para, pa da ga prodate za 3-4 hiljade. Koliko realno i vredi. Meni ste našli da prodate te priče, sujeverne, ne, ono, neuke. Sednem u auto, paljba. Uglavnom da skratim, nije loš auto, stvarno. Nekad, noću, kad sedite u ugašenom autu, stvarno može da se čuje vrisak iz gepeka. Ali to je retko. Kad je pun mesec, kad je onaj retrogradni Merkur, ili kad zaboravim da izvadim prase iz gepeka tu oko svinjokolja. A dok voziš, ne, to se ne čuje. Ne, mislim, čuju se razni urlici i krici, ali to je od motora, to nije duša. I ako pustiš volan, on sam mota ka novom groblju. I ugasi motor, stane tačno ispred kapije. Ali ja ne verujem o te gluposti. Ma kakvi? I čvrsto drži volan. Jer sam generalno odgovoran vozač. A? Evo, prekidam. Ajmo, puštaj, može.
Thanks.